se tiče ponora, javnu nabavku smo sproveli. Rok za žalbe je istekao i danas smo poslali izvođaču radova ugovor na potpis. Izvođač radova je preduzeće iz Niša, ja ne bih sada da govorim koje ime, ali dali smo nalog da već krenu sa nabavkom ovih cevi, pošto su cevi specifične i specijalne, to su cevi visokog pritiska 25-barske, prečnika FI 160 i 110 mm, to su sad neki tehnički detalji, ali očekujem da do početka, odnosno do 1. septembra, uvedemo izvođača u posao. Nakon toga prestoji nam jedan rad, 2 do 3 meseca, nije samo cevovo, da kažem nešto oko tehničkih detalja, ipak se radi o cevovodu dužine 9 km, to je jedan zaista ozbiljan zahvat na kome postoje šahte, pumpe visokog pritiska, elektronika određena i tako dalje. Znači, jedan složen sistem, firma je ozbiljna, ja očekujem da će to u onom zvaničnom roku koji smo definisali kroz ugovor biti ispoštovano. Naravno, kao nadzor bit ćemo jako strogi, tražit ćemo da kvalitet radova bude na visokom nivou, da cevi koje smo tražili budu te cevi i da nakon toga meštanima sela Ponor predamo objekat na korišćenje, naravno preko vodovoda koji će svoje obaveze sa njima regulisati. Kako beše iznos koji? Vrednost radova oko 20 miliona dinara.